će to riješiti. Fulao sam, nažalost, danas mi je ušao. Ispričavam se svima i posebno na navijačima koji su došli u velikom broju. Duže. Nadam se neće biti bolje. Jesi bio siguran da možeš pucati taj penal? Prije tog si ležao na podu, pomoć se ukazivala. Da. Bio sam umoran, ali mislio sam poslati Pedro da puca, ali kako sam fulao, ona prva šansa, ja sam mislim da će to zabiti penala, tako je isto, nogometa tako. A i se razmišljao da neko drugi puca, šta ti je Tonel rekao? Da, mislio sam da Pedro puca. Jesi ga zvao? Ko je odlučio da pucaš ti? Ko je odlučio da ti pucaš? Trener. A što Tonel rekao? Što ti on pričati nešto Tonel? Rekao mi je da moram zabiti, da je teška utakmica. Pričao sam se. Tako to. Znači, puno si golova zabio se puno dobrih utakmica, ali evo, 2 promašaja danas, pone protiv Šerifa, baš se to na... 2 zicera i 2 penala i protiv Šerifa i večeras, kako to gledaš? To se može događati, svakome, da nam se događa meni. Puno puta sam zabio, mislim da ima kraj. www.sportske novosti.hr